Slušaj me, lutkice, ako ne počneš jesti odmah, nećemo se više igrati. Sad je dosta. Ako odmah ne pojedeš ovsene pahuljice ili ne daj Bože ni ne počneš da jedeš, imaćemo ozbiljnih problema. Ova ovsena kaša od jagoda je preukusna. Ajde, samo probaj da je ne pojedeš. Ajde, samo jedan zalogaj za taticu. Zašto ne jedeš? Ajde, samo jedan zalogaj za mamicu. Zašto ne otvaraš usta? Zašto ne jedeš? Hoćeš da te pošaljem u ćošak? Mnogo je ukusno i zdravo. Wow, stvarno ne mogu da verujem. Šta je rekao? Šta je rekao? A ti? Nisi ništa rekla. Ne verujem. Jel stvarno bilo? Zašto, lutkice? Ako nećeš milom, onda ćeš silom. Dosta mi te je. Neću više da se igram sa tobom. Idem se igrati sa Dijanom. Ona je moja lutka. Da, definitivno idem da se igram sa Dijanom. Ona će od sada biti moja lutka. Tačno sam šokirana. Ne znam kako je mogao to da ti uradi. Pričekaj moment. Điđi, odmakni se, opet me prisluškuješ. Ne, Dijana, nisam te prisluškivala, samo želim da se igramo. E sad, bit ćeš moja lutka. Ma daj, Điđi, kakva lutka, nema šanse, hajde izlazi iz moje sobe zauzeta. Điđi, odmakni se! Da, budi moja lutka. Vau, veštica je bila u pravu, ovo radi, sad ćeš biti moja lutka. Jaš ćeš moju ovsenu kašu, ići ćeš spavati kada ti ja kažem, idemo! Hajde, pokreni svoje plastične noge. Sedi. Šta gledaš? Ne gledaj je. Neću se sada igrati sa njom. Ti si sada moja lutka. Vreme za ručak. Hajde, otvori usta. Jedan zalogaj za mamu. I jedan zalogaj za tatu. E sad, otvori usta da vidim da li si progutala. Ajde. Bravo! Artjome, nosi me na ramenima. Momci, prestanite se glupirati. Čekamo Dijanu cijelu večnost. Da, trebalo je da stigne još pre sat vremena, a vi se glupirate tu. Ma hajde, Nastija, nemoj da brineš, imamo dosta vremena, uspećemo. Ma šta pričate da imamo još vremena? Idite do nje i požurite odmah, trebalo bi da smo već na stanici. Da, Julija, idite da je požurite. Ok, momci, idemo po Dijanu, inače nas neće ostaviti na miru. Da, ajmo, idemo. Ajde, pozvoni. O, zvono ne radi. Probaj otvoriti vrata. I vrata su zaglavljena. Pa šta ćemo sad? Artjome, čuj šta, preskoči ogradu. Ok, idem. Ajmo. Što sada zvoni? Ti da si ostala tu i da nisi mrdnula! Šta je? Jaje! Điđi, reci Dijani da dođe! Otkud tebe da je ona kod kuće? Ona nije tu. Điđi, nemoj da lažeš, čuli smo se preko telefona, znamo da je kod kuće. Mora da je zaboravila, treba da se nađemo! Jesi li ti gluv? Rekla sam ti već, Dijana nije kod kuće! Od kad je Điđi tako drska? Ako pokucaš još jednom, zvaću policiju. Điđi, zašto nas samo ne pustiš u kuću? Sam će je pozvati ako ti nećeš. Ne, ne može. Što se Điđi ponaša tako čudno? Možda Dijana stvarno nije kod kuće. Mislim da Điđi nešto skriva i neće da nas pusti unutra. Ajde da probamo da pogledamo kroz prozor. Da, da, hajde da vidimo šta to Điđi krije od nas. Daj, moramo javiti Dijani. Uf, kako se samo usuđuju. E, sada ćemo se igrati opet. E, sad smo završili sa pahuljicama, bravo. Sad ću te naučiti kako da kažeš mama. Reci mama. Mama. Vidi ti nju, stvarno se dobro igraš. Bravo. Sada reci tata. Tata.
Dobro je, odlično. E, a sada ćemo da učimo da plešemo. Znači, kada muzika počne, nas dve krećemo sa plesom. Okej, ponavljaj za mnom. Pa ja znam da si lutka, ali se krećeš kao da si od drveta. Uopšte ne znaš da plešeš. Momci, jeste videli ovo? A, šta se to dešava unutra? Tima, nemam pojma šta se dešava, ali tu je Điđina ideja. Da, ništa ne razumem. Artjome, gasi telefon, inače će nas Điđi videti. E, Julija, ne mogu da pričam. Gde? Gde? Gledamo kroz prozor. Artjome, reći joj da dođe vamo. Da, da, jako čudno izgleda, ne možemo da vidimo šta se dešava. E, Julija, reci nas da dođe vamo, Điđi, nešto za kuova strašno izgleda. Šta? Šta je u pitanju? Čekaj, ko je ovo pored Điđi? Gde je Dijana? Da, Nina spustila unutra, zalupila nam je vrata pred nosom. Šta vi to radite? Vi to mene špijunirate? Pogledaj ti tu balavicu. Zažalit će ona. Idemo unutra. Hej, Julije, kako planiraš da uđeš? Vrata su zaključana. Kostija, Dijana mi je pokazala kako da uđem bez ključa. Ajmo. Ajdemo, ajdemo. Ajde. Gledaj i uči. Julija! Ajde, Kostja, pitaćemo Juliju kasnije. Idemo unutra. Jedan, dva, tri, jedan, dva, tri. Šta vi radite ovde? Điđi, prestani da se klupiraš. Gde je Dijana? Dijana! Dijana! Da, Điđi, treba nam Dijana! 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 Devojke, pričekajte, pogledajte Điđinu lutku, zar nije živa? Hej, prestanite gledati u lutku, to je moja lutka. Rekla sam vam da Dijana nije tu. Ova lutka me podsjeća na nekoga, ali ne mogu da probim na koga. Da, sad shvatam, ova lutka liči na Dijanu. E, šta to pričate? To nije Dijana. Ova lutka je prelepa, a ta vaša Dijana je riđa i rošava. Ajde, Điđi, pomeri se! Smakni se, odmah! Društvo, ovo nije prava kosa. Skroz je plastična. A i Dijana nikada ne bi nosila ovakvu haljinu. Baš je čudno. Zar ne vidite? To nije Dijana. Rekla sam vam da nije kod kuće i idite. Odlazite. Kako god, pogledajte, ova lutka ima iste nokte kao Dijana i ovo je Dijanino prstenje. Šta? Momci, ovo je stvarno Dijana. Điđi, reci nam šta si radila sa Dijanom. Inače ćeš zažaliti. Artjome, smiri se, iskuliraj. Ne, ništa vam neću reći. O da, hoćeš. Nastija, prestani me golicati, Nastija. Neću vam ništa reći, pusti me, pusti me. Điđi, šta si uradila sa Dijanom? Zašto ne može da priča i šta nosi, šta je ovo? Neću da kažem, neću da kažem. Điđi, reci nam, ili ću početi te gulicam, ako ja počnem, nećeš izdržati. Šta? Nemoj, nemoj, pusti me, pusti me! I šta se dešava sa Dijanom? Zar ne vidite? Dobro, ljigavac i... Ali ne običan ljigavac. Ukrala sam ga od veštice. A, društvo, sad sve ima smisle. Điđi odlučila da napravi magareće uši. Neka, pusti je da završi. Điđi, nastavi. Na koga padne ovaj ljigavac, on postane začaran. Znači, hoćeš da kažeš da si bacila ljigavca na Dijanu? Mogu li da krenem kući, glava mi puca od svega? Artjome, ako ćeš nam stvarno ostaviti ovde sa začaranom Dijanom? Artjome, ako ne želiš da nam pomoriš, idi kući. A ti, Điđi, reci na kako skinemo čini sa Dijane. Reci ću vam kako. Prosto morate da odete do veštice i vratite joj njenog ljigavca i Dijana više neće biti lutka. E sad, gde je tačno veštica, ne znam. Điđi, kako misliš ne znaš i kako si uopšte ukrala ljigavca? Okej, priznaj, kada si poslednji put videla vešticu? Da li znate gde je staro igralište? Da, znamo! E, videla sam kako ljigavac ispao dok je prolazila tuda i pokupila ga. Okej, daj nam onda taj ljigavac. Dobro, sad je sve jasno, moramo da nađemo vešticu kod starog igrališta. A šta se čeka? Idemo! Dijana, ne brini, naći ćemo vešticu i više nećeš biti lutka. Upropastili su mi čitavu igru. Društvo, već smo prošli igralište, a veštice nigde. Nastija, moramo je naći kako znamo i umemo.
Dima, ti ćeš je vratiti Ljigavac. Pa nisam lud. Drugari, polako, još nismo ni vešticu našli. Pazite, ovde skrećemo. Ajde, požurite. Svoj Ljigavac ću da pronađem, onaj koga je ukrao će da zažali. Stanite! Veštica, nisam mislio da će biti tako strašna. Hej, momci. Dima, odnesu je Ljigavca, moramo spasiti Dijanu. Vi se to bojite? Nastoj, odnesi ga sama, ja moram kući, sad će mrak. Devojke, možete vi da joj odnesete Ljigavca? Pogledajte se samo, momci. Šta to glumite, momke, devojke? Odnesite joj Ljigavca, moramo spasiti Dijanu. Julija je u pravu. Bila strašna ili ne, mi moramo otići do nje. Julija je u pravu. Dolazi ovamo! Devojke, dajte Ljigavca brzo! Dima, a što mi? Daj ga sam, evo, idite. Ajde, ajde, daj, ajde, devojke! Ej, ko ste vi, šta radite ovde? Slušaj, ja ne radim ništa, samo sam išao ka kući. A šta ti to na rukama, pokaži! Šta, Ljigavac sam našao na putu. Kako misliš na putu? Pa ja ga tražim već 2 dana. Ne znam ja koliko ga ti dugo tražiš, tu sam ga našao, ako želiš uzmi ga. Julija, si videla, ti me baš hrabar. O. Da, baš je hrabar, samo gleda kako će da šmugne. Kostja ćuti, inače će veštica doći po nas. To je moj Ljigavac. Julija, psst, šta toliko pričaju? Nadam se da će odmađijati Dijanu. Veštice, zaboravio sam da te pitam, da li će Dijana i dalje biti lutka ili će se ponovo pretvoriti u Dijanu? A, znači Dijana je postala lutka, pa sad mi je jasno ko je ukrao Ljigavca. Ne, Gigi uzela Ljigavca i bacila na nju i pretvorila je u lutku. Gigi, pa slušaj me sad, Dijana će ista biti kao pre. Super, hvala. Reci Gigi da ću ja uskoro posetiti. Ajde, ajde, bežimo, ajde, potrčite. Dima, šta ti je rekla veštica? Rekla je da će Dijana da se vrati i da će ona da raspravi to sa Điđom. Ma, moramo se vratiti kod Dijane odmah. Da, idemo. Brzo. Idemo. Društvo, idemo u šetnju. A ja? Uspeli smo. Veštica je bila u pravu. Điđi, ti ostaješ kod kuće. Kako misliš ostajem kod kuće, Julija? Idem i ja sa vama. Điđi, ostaješ kod kuće i čekaš vešticu. Mm-hmm. Rekla da će te posetiti. Da. Šta? Drugari, subscribe-ite se na moj kanal i lajkujte. Ćao svima, do sledećeg puta. Ćao. Subscribe-ite se. Hvala.